kada je reč o državama koje hoće da povuku priznanje nezavisnosti Kosova, više puta smo o tome razgovarali i govorili. Vi dobro znate da Srbija uvek ima spreman odgovor i čini sve na toj diplomatskoj strani i polju da jednostavno sačuva međunarodno pravo, da se izborimo za ono što se odnosi na suverenitet i teritorijalni integritet međunarodno priznate države, ali ja bih sada dao pred odlazak u Brisel šansu razgovorima i dijalogu, jer, kako da vam kažem, i svi ti prosto naši potezi, odnosno nisu to prosto naši potezi, ali naša diplomatska aktivnost je uvek usmerena u onom pravcu kao odgovor na jednostrane poteze Prištine na međunarodnom planu. Znači, jasno smo 1000 puta rekli, kada Priština povuče nekakav potpuno suprotan međunarodnom pravu potez na međunarodnom planu, na taj način dobit će zaslužujući odgovor Beograda i države Srbije. Zato što sa nama mora da se ponaša odgovorno, jer mi nećemo dozvoliti da neko krši međunarodno pravo i međunarodni poredak. Na njemu sve vreme insistiramo, između ostalog i zbog toga, zato što smo država gde su mnogi upravo na pitanju Srbije prekršili to isto međunarodno pravo. Dakle, nikada nije lako razgovarati u Briselu. Mnogo puta se pokazalo da smo na jednoj strani, a da sa druge strane moramo da mnogo toga uložimo i energije, i znanja, i truda. Uvek idemo apsolutno i u potpunosti potkovani sa gomilom, bukvalno gomilom materijala. To su zaista kilogrami i kilogrami papira, dokumenata, predloga, svega gde naš tim svako slovo, svaku reč, svaki sporazum poznaje. I to je naš argument. Mi nastupamo tako što se držimo isključivo sporazuma, držimo se istine, držimo se onoga što je dogovoreno i napisano i samo im kažemo, gospodo, pa vi ste uveli pravilo pacta sunt servanda, što znači da ugovori moraju da se poštuju. To je načelo koje važi svuda na zapadu gde je na pijedestalu vladavina prava. Molim vas, onda ispoštujte ono što ste dogovorili. Možemo da idemo od prvog do poslednjeg slova svakog od tih sporazuma.